Teren odličasti ekipa, bravo. Čestite. Hvala, izuzetno teška utakmica, protivnik izuzetno spreman. Po mojoj slobodnoj proceni, možda u rangu sa nama, a mislim da smo među prve dve, tri što se tiče spreme ekipe. Imali smo malo sreće, dali smo taj go, utakmice mogla da pokrene u drugom smeru. Drago mi je što je, mislim da je ovo možda iznad ranga ovog takmičenja utakmica. Čestite. Hvala. Sašo dobro radi, najavite ga. Da, da, svaka čast kolegi, želim mu sve najbolje u ovo. Da. Sale, Bor je odlična ekipa, odigrali ste dobro i šteta, moglo je da bude i povoljnije. Pa moglo je da bude i na onu i na ovu stranu. Bor je odlična ekipa, kao što ste videli, fizički jako dobro spremna ekipa. Igraju direktan futbol. Znači igraju direktan futbol, brz futbol, ja mislim da imaju samo dva poraza. Mislim, jedna odlična utakmica za nas. Po teškom terenu. Po teškom terenu. Imamo neke kadrovskih problema. Fali nam Špic, fali nam Vezni, ali ne, mislim da smo se dobro držali.